budžet 2018. godine se pokazao veoma uspešnim, uspešno realizovan, uspešno su sredstva, da tako kažem, obezbeđena. Kad pogledate 2018. i ovaj budžet koji ste planirali veoma oprezno, moram da kažem, za 2019. godinu, koji su parametri gde leva strana je budžet ove godine, desna strana je, gde je šta bolje, gde je šta drugačije? Pa vidite, uvek i u kućnom budžetu i u budžetu institucije i kad pričamo o budžetu lokalne samouprave i budžetu zemlje, pa neka bude i budžet Evrope, uvek su rashodi veći od mogućnosti. Tako je. I budžet jeste u stvari umešnost biranja prioriteta. A sa druge strane, budžet jeste obaveza da vi osnovne neke obaveze predvidite da budu zadovoljene. I da ostatak koji vam je na raspolaganju kreirate tako da se on ostvari, dakle da vi nemate preambiciozno kreiran budžet i kažete sad ćemo sve ove rashode da podmirimo, a kad podvučete crtu vi ste u deficitu i fali vam novac. Pa neko se zadužuje, neko uzima kredite, neko emituje hartije od vrednosti i tako dalje da bi te budžetske rupe pokrili, a mi sve to ne radimo. I mislim da je to naša umešnost ili naša saradnja, a da sa tim novcem i sa tim izborom prioriteta uradimo najviše što se može. Da osim budžeta pokušamo da ostvarimo i dovučemo, da tako kažem, novac iz raznih ministarstava, iz raznih donatorskih sredstava, iz saradnje sa ambasadama, sa Evropom, iz prekogranične saradnje i to smo do sada dobro radili. Ali, kažem, uvek su rashodi potencijalni i potrebe mnogo veće nego mogućnosti. I vi morate da izaberete prave projekte i prave prioritete i da te prioritete realizujete da bi jednostavno sledeće godine imali neke probleme rešene, stavljene ad acta i da krenete u nove programe. Porodica teško planira budžet s obzirom na to da je situacija se pomera stalno u životu. A kamo li napraviti jedan budžet od 1.600.000, 1.700.000 i onda planirati tako da to bude dobro? Ja ne znam, niste se rodili ili niste na fakultetu učili, ali vi vašte za jednog od gradonačelnika koji ume da napravi budžet. Gde procenjujete ono što je osnovno kad se pravi budžet? Pa, vidite, to je neka isto specifičnost lokalne samouprave. Gradonačelnik i predsednik opštine može da bude bukvalno bilo ko po zanimanju. Dakle, može da bude i čovek koji jednostavno nema formalno obrazovanje, ne namerava nikog da vređam, kažem da može. I može čovek koji se bavi poljoprivredom, može da bude i doktor nauka, ali može da bude doktor nauka koji nije iz oblasti finansija. Dakle, gradonačelnici koji su naredbodavci za izvršenje budžeta, prvo moraju da uče javne finansije, zaista moraju da uče javne finansije, i nije bezrazložan predlog premijerke da se pravi akademija za javnu upravu, gde bi čak svako ko postane gradonačelnik prošao u neku školu za javne finansije. S druge strane, mora da ima ljude oko sebe koji poznaju javne finansije i koji imaju iskustvo u tome. Ja zaista imam zadovoljstvo da sarađujem sa načelnicom za finansije Jagodom Šnele i sa ljudima koji su iz oblasti finansija pod njenom rukovodstvom, jer dobro radimo budžet, dobro pratimo budžetske korisnike i, ajde, kako da kažem neku situaciju, evo kad smo imali razgovor sa korisnicima budžeta, pa mi je bio simpatičan direktor pozorišta, kaže, kad se sretne sa svojim direktorima iz okruženja, oni mu kažu, pa kako, kaže, mi možemo da platimo šta god, uzmemo novac, na primjer, za struju, a platimo gorivo. A on im je odgovorio, pa to bi kod nas bio, mislim, katastrofa. I to i jeste naša politika ispravnija. Ne možeš ti kao budžetski korisnik da potražuješ novac da platiš, ne znam, gorivo za koje si napravio račun za 100.000 dinara, a umjesto toga platiš, na primjer, usluge po ugovoru nekom glumcu. Pa ko će onda da plati to gorivo i kad? Takva situacija u mnogim lokalnim samoupravama i u mnogim budžetima se nagomila iz godine u godinu i napravi strašne probleme budžetskim korisnicima, dugovanja, blokade, tužbe, razne probleme. Znači, jedna disciplina
u izvršavanju budžeta je neminovna, ali i konstantno praćenje. Znači, kod nas ne može da prođe račun koji je podmetnut, a da se iskoristi za nešto drugo. Znam, vaše kolege neće pomenuti, naravno, koji naduvaju budžet, naduvaju prihode da bi to izgledalo, a kasnije prave rebalanse i tako da. To je najviše radio Niš u proteklom periodu. Nisam te da kažem. I ja mislim da deo problema koji Niš ime potiče iz toga. I onda su praznine kasnije. Sada su, koliko sam malo pratio, i 2018. naročito planirali mnogo realnije. Da. I zbog toga su odmah i vratili veliki deo dugova. Zbog toga sad imaju nešto novca na računu, ranije nisu imali, što kaže naš narod, kintu na računu. Verujte, neki gradovi su iz okruženja, i sad ih ne pominjemo, i nije ni tako blizu okruženje, tražili od nas često pozajmice da plate... A savete? Plate. Pa savete ne, misle da su pametni, ali su tražili pozajmice. Pa dobro. E sad... Mi ih nismo dozvoljavali samo, to da kažem. I na taj način smo branili naš budžet. Koji su parametri odnosno 2018. gde ste malo literirali? Gledajte, projekcija prihoda se pravi... To je najteži deo. Se pravi na osnovu izvršenja koje se prati u toku ove godine i prošle godine. Ako vi vidite da je izvršenje realno ili u granicama koje ste predvideli, imate neke pouzdane parametre da tako predvidite i budžet za narednu godinu. Ja sam rekao šta nedostaje budžetu za 2019. Imali smo povraćaj sredstava iz Evropske unije za realizovane projekte, pošto je uvedeno predfinansiranje. Prvo mi platimo iz budžeta ceo projekat, a onda oni nama polako vraćaju i to se često vraća u narednoj godini nego kad je realizovan projekat. I u toku 2018. dakle ove godine, pri čijem smo kraju, je bilo 60 miliona dinara povraćaja sredstava iz budžeta Evropske unije, kojih neće biti u 2019. za toliko je manji budžet, i nešto je manji za zemljište koje smo prodali u toku 2018. a koje u 2019. nije na raspolaganju. Vidjet ćemo šta će dalje da se dešava, ali to su te stvari koje su umanjile budžet za 2019. Nije bilo nikakvih u smislu da imamo manju naplatu za porez na imovinu, da imamo manje prihode od poreza na zarade i tako dalje. Ja sam premijerki skrenuo pažnju i rekao Ani, budžet Srbije se povećava iz godine u godinu, imamo rast bruto društvenog proizvoda, a vi nam držite transfere za lokalne samouprave na istom nivou od pre 3-4 godine, što nije u skladu sa zakonom o finansiranju lokalnih samouprava. Ako raste GDP i bruto društveni proizvod, treba da rastu i transferi. Dakle, mi od države imamo transfere u zadnjih 3-4 godine 320 miliona dinara. Da su pomalo rasli, mi bi sad nagurali, na primjer, 400 miliona dinara, pa bi imali 80 miliona više na raspolaganju za investicije. I ja se nadam da će se u nekim budžetima narednim države za 2020. i, ne znam, 2021. povećavati transferi lokalnim samoupravama. Jeste svesni toga da svake godine sebi stvarate pozitivan problem. To je kao skakač uvis kad podiže lestvicu. Vi ste 2018. godine podigli lestvicu jako visoko. Hoćete li preskočiti tu lestvicu 2019. godine? Pa dobro, nekad kad stignete do nekog visokog nivoa, zadovoljite se i time da održite kondiciju na tom nivou. Ja bih volao da 2019. bude slično kao 2018. i 2017. To su bile uspešne godine. Godine u kome smo jednostavno funkcionisali dobro, da tako kažem, i nadam se će tako biti i 2019.